Oye. Ja sad ovako onako bez veze, ali Evere, zašto si otišao na ključe? To sam i ja prvo primetio i samo nisam teo da prizivam miting, ali rekao daj samo da zabeležim. Zabeleži, ali nisam ja, slobodno. Dobro, ne kažem ja da si ti, možda si samo otišao, nisi gledao mapu, možda si samo vidio da li možeš, ali ono, nema veze. Pa išao sam da vidim da mogu, nisam uopšte pogledao Pa ja sam i mapu sad. mogao. Pa si mogao, Ne, brate. ne. Pitam se zašto. Ajmo, Dropbox. Džubak skipuj. Džubak skipuj. Jel idemo na skipa? Da. Džubak skipuj. Ovo se sporo kreće. Svi su u laboratoriji, neko je u O2. Ju, shit, šta sad? Može li čovek ovde da uradi neki task? Ne Ne, može. zato, ne, ne, zato što je smrda ubio Kriska, video sam ga sad na kamerama i odmah sam trčao da sazovem sastanak. Onoga dobra fora, braće, sad sam skenirao ovaj QR kod i pisalo mi je Yo home, smell you later. Pa ništa, glasajte za smrdu, ako mi ne verujete nemojte, ali ja sam ga vidio sam gde, na gde, gde ubio? Kada ideš tri puta na desno kamere, tamo dole. Pa ne znam, ljudi! Šta ima okolo, šta ima okolo? Smrdu, gde si gubio? Nisam nikog gubio. Vidio ovako, nije kod kamere kod Medbeja, prilično sam siguran. Da. Ja sam video da je Krisko mrtav na Vitalsu i počeo sam da trčim odmah da tražim telo. A da li si ti video njega kako ubija ili kako samo prolazi kod tela? Kako ubija? To je dovoljno za sve. Znači hard accuse. Ajde, Jukebox, glasaj. Jukebox! Jel smo skip, šta? Ne. Ti slušaš? Ne. A. A onda je Jukebox zajedno sa njim, pošto se drže. Oba dvojica. Sale, možeš da izdržiš duže od 5 minuta. Ante. Šta? Kako sam ja majke ti? Pa bili smo dole i ja sam bili radio smo... ono meteorit da, i onda... Da, bilo je nas četvoro. Ili su Dante ili Jukebox. Ok, slušaj se ovako. Možemo i da skipujemo, a možemo i da glasamo nasumično. Ajde da budemo ja nasumično ovog puta. Ja glasam za... Vidjet će pisao. Vidi u suštini, mi možemo da glasamo. Za koga glasamo na kraju, a? Ja glasam za Evera zato što je, brate, mislim, u stvari ne. To, e, okej, ja mislim... to je bila greška, brate. Ja mislim da ne, ljudi, nisam ja. Da, ubili smo pogrešnog srona. Da. Bola partija, ne ubijete sad. Otišao sam da ga ubijem i kako sam izlazio, video sam da su uključene kamere. Nisu bile kad sam ušao. To se i njemu desilo prošli put. I toliko sam se smorio, znao sam... Znaš šta onda uradiš? Onda, pošto znaš da te neko video, ti se zoveš katastrofu i pokušaš, dobro, ne znam koliko bi trebalo, ali nema veze, pokušaš da uzmeš još jedan kill. Ali stvar je u tome što nisam znao ko je. Ne veze, svejedno znaš da će te svejedno izglasati. Aha, ovako, misliš samo da povećam. Izglasati, ali bi uzeo još jedan kill. Jasno. A ti si postao jako sumnjiv, pošto znam koji mi je task bio i onda vidim, aha, on ništa ne radi. A kako si znao da sam ja, s obzirom da smo bukvalno stajali svi? To je zato, što po, za, zato, zato što postoji animacija kad radiš taj task. Ne postoji. Ali isključeno sam vježao. Da. Čekaj, ti meni hoćeš da kažeš da smo mi sad izgubili zato što Ever ne zna da igra igre. Da. Brate, koji bedak. Ajmo mi još jednu tu, šta? Ajmo pre još jednu tu, ej. Ajmo. Poslovni čak. Idemo niš. O, može, baš. Dobro, sigurno. Šta uraditi ovde? Office.
few moments later. Kako znam gdje su, to je tamo gdje je dugme, a? Bilo je dugme za, za megafon, ja sam kliknuo. Dobro, gdje si bio? Pisalo je dole office, breću, ne znam da, kako to je. To je ono u sredini gdje uploaduješ, što ti je to? Gdje ste bili, jeli bre. Ultra, gdje si mi pobego? Ja sam pratila tebe, išla da ti završiš, da ne bi te ubili odmah na početku. Kao prvo, hvala. Kao drugo, specimenu sam trenutno. Ko je bio ispred svetlana? Mislim da neko bio. Ja sam popravio svetlo. Ja sam otišao da vidim vitals da li je neko mrtav, nije bio niko. I onda se ugasila svetla i ja sam samo produžio do svetla. Ovo je jedan impostor ubio oboje, pošto Ever je umro odavno, ali nisam mogao da nađem njegove tijelo. Kako kada je Dante rekao da je provjerio vitals i niko nije bio mrtav? Ne, bio jedan mrtav. Ja sam mislio da je ovo druga partija. Bio je jedan mrtav i... E, voting ends, braću, ono... Skipujem. Možda je Sale ponište, pa nije umro. Neko je glasao za Sandra, joj, Sandra opet i... Ko je to neko? Dobro. Da, pitam li se ko je. Ko je neko? E, nisam ja, brate, znaš sam da je ovo glasno za tebe, brate. Dobro. Ne znam zašto fejkujem ovo kad nima nikog oko mene, ali dobro. I sečem na pola ko tanks. Gde je telo? Kod svetala. Znači sad je nekako... Smrde je bio sa mnom u specimentu, tako da... Jup. Krisko je bio sa mnom, ali svetla i on je odšao gore. Ja sam ostao dole u... Mislim, nisam ostao sve vreme, sad sam na putu do svetala, ali bio sam dole u čošku, da. Znači, Dante je bio jedini sa svetlima. Pa i Krisko, očigledno. I on je koga ubio. Da li je Krisko mrtav? Ja iskreno mislim da je Cole, zato što mu je jako brzo je završio download. Da, ali Cole je imao priliku da me ubije pre toga, tako da mislim da... Pa i mene. Zato je možda ono kao polira. Ne mislim da je Cole jer, znaš kad smo bili u specimentu, ti, Jubox i ja. Da. Ja sam izašao pre vas, jer sam teo da proverim admin. Cole je stajao sam na adminu i okrenuo se, mislim dobro, ono, možda... Ali u svoj toj priči uvijek se nađe Dante. Da. Da, mislim nisam ja. Znači, ima dva impostera, jednog glasamo i ima svetla za drugog, jel' tako? Znači, sad izbacimo jednog, onda, znači, kad krene runda, neko trči svetla da popravi i neko stoji dugme odmah da pritisne i onda moramo drugog da... Dante je jedan, ja garantujem. Ne, nisam. U svakoj priči se Dante nađe kod tela u blizini. Da, Sale čuti sve vreme, tako da mi ono sumnje. Ja sam trenutno na admin, Sale mogu da potvrdim da su Panda i Smrda u specimenu i troje su bili na svetlima. Znači neko sa Sandrom i Kriskom. Da, ja, pa ti znam da. Okej, Cole. Loše ste, dobro, loše ste vrede. Cole i Smrda. Ili Panda. Pogodio sam! Iz prve! Inače što niko nije slušao moje, mislim znam da niko nije skontao. Jasne, pokušali su. Ne, pokušali su. Vrčao sam drugo. Sale je trebao da stoji da pritisne dugme, ali ne veze, to su već ono kao big brain strats. Cole, samo da ti se izvinim za prvu rundu, ali bio sam pod ogromnim pritiskom da ne budem sas u prvom minutu. Čisto onako da ne pomenem, Panda je kriva. Nije Panda kriva, Panda je pomogla. Pomogla šta? E, brate, ja idem. E, to. Da. Šalim je da pozovemo još jednog. Već je to ušao. Tu je Juri. A, pobedio sam jednu kao imposter, imam video, jej! Nema veze, počinjemo. Yeah. Swipe card. Idemo odmah da radimo swipe card. Opa. It is I, the genius. Proći ću kroz specimen.
zato što je tu bezbedno. Da, i onda ću da odem u laboratoriju. Jer nadam se da niko neće da ide sa mnom. Proći ću kroz specimen da pokvarim plan ako hoće da urade double kill zato što ih je četvorica ovde, ne znam da li će svi da uđu dole. Okej. Okej. Evo ga. I sve mi je dole levo. Šta radi prodoženu? U ofisu je. Zašto je u ofisu? Neko izlazi? A, možda je ušao u specimen. A ja sam u ofisu. Ich bin ein Degen. Da, brate, Degen si. Ti si u adminu, ne u ofisu. Što si ga ubio, brate? Predavno. Izvini. Nisi ti, što da te? Da, gde je telo? U ono, kako se to zove, storage, tamo gde se puni gorivo. Istrčava produženu, iz toga ja ulazim brunča mrtav unutra. Nisam izašao iz storage. Jesi, brate. Ne, otišao sam ispod storage, jedno sam, teo sam da odem na vitals. Znači, vem tu u storage, pa si onda izašao, okej? Ja kad sam vidio produženu posljednji put, on je izašao iz admina, iz vitals. On mene prati dosta. Eto. Ali to nije bilo, to jest nije sad bilo negdje. Bukalo isto zbit vrat storage-a, evo ulazim unutra mrtav brunča. Trejdujte me, eto. Dopuštam. Ali on nije trejdovanje, ako on nije rekao ništa, ali... Da, nema potrebe da ti zrebi. Ne znam ništa da kaže, brate, kad je ubio brata, ono, uhvatio sam ga na delu i nema šta da kaže. Za koga glasamo? Prodoženu. Prodoženu i Sandra. Ljudi, ja mislim da je Juri, vidio sam kako ventuje, braće. Dobro, tako. A umro je na početku, pa prodaje, jesu, svog pasna, pametno, pametno. Ne, nego loži kao da je ženu. Ko ima dugme, da odmah izbacimo Jurija. Okej, ovo opravdava Koleta. Kukul. Je li ima nekog ovdje? A, ima. Ne verujem da bi fejkovo to, tako da za mene je Sale ovaj čist. Ali zašto je pobegao od mene? Ostavio me samog. Ovdje ne može se ući, to je cool. Sad sam ovdje ogromna meta. Ali nema veze. Ostalo mi je još dva taska. Završim ovaj i pičim gore u Node i čekaj, neko je na kamerama. Okej. Ajde, uradit ću vodu prvo, kad sam već bio tu. Proći ću kroz admin. Vidim da li ima nekoga... Okej, dva mrtva. Ajde, nađemo tijela. Još samo ovdje nisam bio. U ofisu je Kriško. Dobro, vidi, smrte popravio levi gornji reaktor. Ja sam desni. Okej, dvojica su mrtva, što si rekao? U ofisu, to jest krenuo sam u tunel, pa tu... Čekaj, znači tamo ispod ovog stola za mitnje. Znači admin. Da, admin. Juri, lokacije? Bio sam na desnoj strani, uradio sam sve taskove, idem sad na kamere. Išao sam trenutno na kamere. Kojim putem si išao na kamere? Znači, dole levo. Jesi ubio Dante usput, a? Ne, vidio sam pandu. Pet je, možemo da ubijemo nekoga, realno. Juri. Ne. Jurije. Nisam, ne, zašto? Ako nije Juri, ja kažem da je smrt.
smrda, ali nema veze. Sale će da ti kaže da nisam ja u prvoj polovini, a ti ćeš da mi kažeš da nisam ja u drugoj polovini. Tako da ako nije Juri, onda je Panda. A možeš li oči ubio Sandra na kameri i otišao, znaš? To što si sad rekao da je nisam bio na kamerama, nisam bio na kamerama, radio sam kormila. A moguće da uđeš da ventuješ i izađeš napolje, bro. Radio sam kormila. Moguće je, moguće. Imam imam task u medbeju. Možda je Kole. Možda. Sazovim sastanak. 3 sekunde. Okej. Pametno. Ja sam vam rekao da nisam. Ko je? E, je li Panda bila? Da, Panda ja. Je bila. 100%. Ja. Ko je bio drugi? Ko je bio ja, drugi? Ja. Imaš task u ovom, gdje što sam se rekao, Medbayu i nisi otišao tamo. Pravo tamo sam otišao i uradio task. Stop, brate, bukvalno sam ja i Panda ja prošli tude i nismo se vidjeli uopšte. E, kako je počela, imao sam node da kliknem, otišao sam, kliknuo node i vratio se na vitals da vidim da li neko umro. E, zaboravio sam da plagujem. Klikni join, postani boj, povećaj svoj mozak. Oj,